I evo, ovo bi bio neki novi video u kojem ću ja da iskažem svoje mišljenje o ovim protestima u Beogradu koji se dešavaju već nekoliko dana. Protest je izražavanje naroda, to jest neki način da se narod izrazi da su nezadovoljni. Da je naša država demokratska, to bi bilo i normalno, ali naša država demokratska i to nije normalno. Povod ovih protesta je autokratska vladavina Aleksandra Vučića, koja pod hitno mora biti svrgnuta. Znači, protestanti, to jest ekstremisti, su u protest pošli da svrgnu autokratsku vladavinu Aleksandra Vučića koja traje od 2017. godine. Neki građani Republike Srbije u kojoj i mi živimo misle da je Vučićev režim neko najbolje doba za Republiku Srbiju, ali nije. Najbolji režim je bio za vreme Vojislava Koštunice i Demokratske stranke Srbije. Zato što je posle toga sledio je 5. oktobar, u kome je Slobodan Milošević bio svrgnut. I od 2000. godine na čelu Srbije se nalazi Vojislav Koštunica, koji je vodio tu državu veoma dobro za razliku od Slobodana Miloševića, koji je takođe vladao autokratski i zbog toga je bio svrgnut od strane DOS-a, to jest od demokratske opozicije Srbije. Sada, protestanti imaju tu svoju neku nameru koju bi želeli da ostvare, koja je u ovom trenutku nemoguća, ali za nekih mesec dana bi se to moglo ostvariti. Protestante u jednom vidu samo ne podržavam, a to je bacanje flaša i bodenje noževima. Kamenice i suzavac mogu da koriste u bilo kom slučaju, ali flaše i noževe da bodu to već onako ne bi trebalo. Nek biju policajci, nek ih kamenuju, nek ih polive, nek bacaju suzovac. To su nama radili policajci tokom 2000-te, kad su bili protesti za Slobodana Miloševića, a posle protiv Koštunice protesti, to su nam policajci radili gde smo mi bili bespomoćni i sada malo policajci nek trpe nasilje od nas. Ovako, nisu morali baš da zapale 5 auta policije, kontejner, ajde pa i da pale, to radi ovi huligani za kontejner, dobro, ali za policijske automobile već ne bi trebalo. Dobro, nije to mnogo jaka stvar što su uništili vrata Skupštine, zato što su tamo sve buržoazije. I oni imaju da kupi još 10 takvih vrata. Pa 2018. godine, pred Novu godinu, to je 20. decembra je iz budžeta Republike Srbije otišlo 83.000 eura za novogodišnju jelku koja je bila u Knez Mihajlovoj. Ta jelka je mogla da se nabavi za 3.000 eura. Nisu morali da bace 83, tada je bio Siniša Mali ministar financija. Nije morao da da 83, nego je mogao da da 3.000 i da tih 80 ode u zdravstvo ili prosvetu ili socijalnu politiku. Kod nas socijalna politika u državi ne postoji. Socijalna politika je vid pomoći društvu Republike Srbije kada se oni nađu u nekoj neprilagođenoj ili u nekoj lošoj situaciji. To im je kao narodna kuhinja. Narodna kuhinja dobija novac iz Ministarstva socijalne politike i Ministarstva bez portfelja. Sada, protesti se održavaju u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, u Kragujevcu, što je sasvim normalno. Da bi ishod protesta bio svrgavanje Vučićevog režima, treba u svakom malo većem gradu Srbije koji ima preko 20.000 stanovnika da se održavaju protesti. Neki dobacuju na to da se Boško Obradović pravio.
da je povređen. Nije. Njega je policija Republike Srbije pretukla, kao i Sergeja Trifunovića, koji je dobio povrede lobanje, što je po meni veoma ekstremno od strane policije. Mogli su da ga pendreče, nisu morali po glavi. Sada, moje političko opredeljenje je trenutno Pokret obnove Kraljevine Srbije, to je monarhizam, ali podržavam Dveri, LDP, to je Liberalno-demokratsku partiju Srbije, Čedomir Jovanović, Dveri Boško Obradović, Pokret slobodnih građana Sergej Trifunović i tu podržavam Narodni blok Velimir Ilić. Možda i u nekom vidu Liga socijaldemokrata Vojvodine, Nenad Čanak i naravno SRS Vojislav Šešelj. Dok ne podržavam stranke Srpsku naprednu stranku Vučić, SPS Ivica Dačić, Savez za Srbiju Đilas, Nova Srbija Vuk Jeremić. Protesti treba da se održavaju i moje mišljenje je da treba narod, to jest ekstremisti ili ekstremni desničari koji su tog političkog opredeljenja, treba da pendreče policajce. To je jedini vid da se ova država dovede u red. Nek nastave, imaju moju totalnu podršku, moralnu, pošto ja trenutno nisam tu, ali moju moralnu podršku imaju u svemu. Samo napred pendrečite policiju.